Ana, da li ćeš provesti svoj letnji raspust kod kuće ili ćeš otputovati negdje? Pa ne znam to još, mislim da ću veći deo provesti kod kuće. Meni se baš ide u akvapark, trebali bismo svi zajedno da odemo u akvapark. To je sjajna ideja, Filipe, to bismo trebali da uradimo. Imam jedno pitanje, da li mogu ja da pođem onda sa vama? Pa obično, ti ne želiš sa nama da se družiš, ali možeš. Jo, da li si mi to poverovao? Kao da bih ja htjela sa vama se družim. To je bila šala, naravno. Zašto se Anja smeje? Da je to zbog moje haljine? Ćao, Petra. Ne mogu da te prepoznam. Nova haljina? Da li vam se dopada? Rešila sam da nešto promenim. Da, to je baš hrabro od tebe. Zar nisi malo preterala? I ja sam to u početku pomislila. Ali zašto ne bi ovako došla u školu? Da li je ona ozbiljna? Da li je tu haljinu pronašla na tavanu ili ukrala od majke? Tessa, nemoj da se mešaš, nisam te ništa pitala. Mislim da je uzela od njene mame iz ormara, užasno izgleda. Jadna Petra, Filipe, možeš li da joj kažeš da lepo izgleda? Kaže joj to. Ana, ali ne mogu da je slažem, izgleda zaista užasno. Dobro jutro, draga deco, ja sam danas malo zakasnio, zaista mi je žao. Izvinite, vi mi ne ličite ni na jednog od mojih učenika, da li ste vi nečija majka? Ne, gospodine Gašiću, to sam ja, Petra. Ja klanjam se da će gospodin Gašić da kaže neku glupost, ne znam da laže. A to si ti, Petra, nisam te prepoznao. Ovakvu haljinu je moja mama uvijek nosila dok je kuvala i čistila po kući. Jo ne, kad bi samo mogla zemlja da joj proguta, strašno. Jo, mislim da to nije dobro shvatila ili se ja nisam dobro izrazio, baš mi je žao. Hej Petra, možda možemo posle škole da odemo u tržni centar, možda možeš da zameniš haljinu. Da li to ozbiljno mislite? To je bilo super. Haljina mi se baš dopala, ali nisam pogodila veličinu. Mislim da to nema nikakvog smisla. I moja mama se strašno naljutila zato što sam kupila haljinu. Rekla mi je da mi ne stoji lepo. Petra, ponekad je bolje da saslušaš mišljenje tvojih prijatelja. Šta to čujem? Idete u tržni centar? Ja mogu da budem vaš stilista. Ne, Filipe, malo čas si imao priliku da kažeš nešto lepo. Mi ćemo da idemo same. Aha, razumijem, to je stvar za devojčice. Ne moram ja da vam smetam. Ljudi, vidimo se kasnije kod mene kući, moram da požurim. Moram malo da pospremim kuhinju, da bi me mama pustila. Da li ti to dobrovoljno? Čistiš po kući? Ja neću ništa da radim. Sad su reklama, ali Pepa Prase uskoro počinje. Da, za razliku od Eme, ja vam baš dosta pomažem u kući, zar ne mama? Zar to nije super? Da, to je super. Sigurno nešto smislila. Obično ne voli da radi po kući. Jana, kako se samo ulizuje. Ćao, vidimo se posle. Idem sad da radim domaći i uredno ću ga raditi. Sad sam 100% sigurna da nešto namerava. Uredno će raditi domaći. Nešto definitivno smera. Telefon zvoni, ali ja se neću javiti, moj crtani je ponovo počeo. Ja ću se javiti. Nekako imam osjećaj da ću posle ovog razgovora znati šta nas smera. Da? A, nisam to znala. Ovdje će da dođu, ja trebam sa njima da odem u kupovinu. Da, i ja se slažem da ne smiju same da odu u kupovinu. To je bila Petrina mama i ona želi da odem u grad sa devojkama. Dobro što sam sad obaveštena. Zdravo, stigli smo. Savršeno, taman sam završila domaći. To su sigurno Petra i Bojana. Došli ste, samo da znate, ja sam obaveštena. Petra, tvoja mama me je zvala. Kako? Moja mama, ali zašto? Htjeli smo samo da idemo u grad. Da, ali ne možete same da idete. Ja ću poći sa vama. I treba da tebe savjetujem. Aha, to znači da će gospođa Jovanović da bude naša dadilja. Ćao mama, htjela sam još nešto te pitam. Završila sam domaći i pre nego što ti moje drugarice to budu rekle, Ana, ona to već zna, sad će bespotrebno da je ubeđuje. Ti si najbolja i najlepša mama. Da li možda mi daš malo novca i hoćeš li da me pustiš sa svojim drugaricama u tržni centar? Smešana, ja već sve znam.
idem i ja sa vama. Šta će to da bude? Osjećam se kao malo dete. Jao, ništa ne razumijem. Odakle je moja mama sve to znala? Moja mama je nju pozvala. Dobro, stigli smo sad. Da li želite da idemo zajedno ili ćemo se razvojiti? Petra, gdje si kupila onu haljinu? Gore na spratu. Kao što već znate, ja obožavam tašne, zato ću otići u prodavnicu tašne. Da li želite sa mnom? Ne želimo. Želimo odmah da odemo gore, da zamenimo haljinu. A čim budemo pronašli novu, pozvat ćemo vas. Kako je dobro što možemo bar nakratko da se odvojimo od tvoje mame. Da, i ja tako mislim. Mi smo već dovoljno velike, sva sreća da smo mogli da otkačimo. Hajde, devojke, požurite. Zdravo, devojke, kako vam mogu pomoći? Ja sam prošli put već bila ovdje. Kupila sam jednu haljinu, ali ona mi uopšte ne odgovara. Mogu li da je zamenim? Da, možeš. Ali možeš nešto drugo da odabereš samo. Nešto drugo da odaberam? Nećete mi vratiti moj novac? Pa dobro. Ana, ne znam da li ćemo ovdje nešto odgovarajuće da pronađemo. Hajde, devojke, požurite malo. Moramo da razgledamo. Imaju tako lepe haljine. Ali ovdje imaju stvarno samo haljine za žene. Da, sad ću da pitam, da li imate nešto u našoj veličini za decu? Nažalost, nemamo veliki izbor za decu, ali mislim da imamo jednu haljinu. Ova haljina ovdje, kako vam se dopada? I ja imam istu takvu haljinu, baš je super, par puta sam već nosila. Da, i meni se dopada. Da, ti ne smeta da imam istu haljinu? Da, ali ona haljina je koštala 30 evra, a ova haljina košta 230 evra. 230 evra? Petra, ja nisam ponela toliko novca, ne mogu ništa ti pozajmim. Jao, šta ćemo sada radimo? Nisam znala da je toliko skupa. Hajde ljudi da idemo dole, da pitamo tvoju mamu šta da radimo. Dobar dan, da li želite ovu tašnu da kupite? Da, tako je, ovu tašnu želim. Da li je to posljednja tašna? Da li prihvatate kreditnu kartice? Žao mi je, ali naš uređaj je danas u kvaru. Možemo zato samo keš da prihvatimo. Šta sad da radim? Ako ne uzmem tašnicu, onda će neko drugi da ju uzme. Pronašli smo nešto sjajno gore. Došli ste u pravo vreme. Ana, da li možda odeš gore do bankomata, da podigneš novac sa bankomata? Da podignem novac? Mama, ja to još nikad nisam radila. Uspjećeš, Ana. Moja lozika glasi 4368. U redu, 4368. 50 evra mi treba, Ana. U redu. Da pokušamo sad. 4368 i ukucamo koliko želimo da podignemo. Ana, meni još treba novac za haljinu koju želim da kupim. Da li možda mi pozajmiš 200 evra? Mislim da mogu. Mogu da podignem malo više novca. Može tvoja mama to posle da vrati mojoj mami. Super, tako ćemo to doradimo. Puno ti hvala, baš si me spasila, sada mogu da kupim tašnu. Da li da pođem sa vama gore? Ne, mama, ne moraš. Izabrala istu haljinu ko što ja imam, onu roze haljinu sa mašnicom. Hajde ljudi, idemo gore da uzmemo. Roze haljinu sa mašnicom? A ta haljina je bila baš skupa, da li ima dovoljno novca? 3 dana kasnije. Da provjerim svoj izvod iz banke. Da vidim koliko su rashodi. Kad sam to podigla 250 evra u tržnom centru, ali tašna je koštala samo 50. Ana, da li možda siđeš dole? Da, mama, evo idem, igrala sam sa Semom. Znam taj mamin glas, ne sluti na ništa dobro, ali ja sigurno nisam ništa skrivila. Šta je bilo? Da li je moguće da se u tržnom centru podigla čak 250, a ne samo 50 evra sa bankomata? Da, to sam uradila, podigla sam 200 evra za Petru, za njenu haljinu, zatim nije njena mama vratila novac. Kako molim? Ja o tome ništa ne znam. Nisam dobila nikakav novac. Rekla sam ti da podigneš 50, a ne 250. Žao mi je, ali samo sam pozajmila novac. Ne bih rekla da se Petrina mama slaže s tim. Ona prva haljina koštala samo 30 evra. Pozvat ću je. Da, tako sam mislila. Da, znam da sam trebala da pazim na njih. Ona nije ni znala da je haljina toliko skupa. Šta
Šta ćemo sada radimo, mama? Da li da zamenimo haljinu? To je sigurno najbolje rješenje, 200 evra, to jest 230 evra za takvu haljinu. Mama, imam loše vesti u toj prodavnici, ne vraćaju novac, samo rade zamenu. To znači da moraš neku drugu haljinu u toj vrednosti da izabereš. Kako molim? Kako